Ovih dana, s obzirom da se ne može na more, ne može ne znam gdje sve, veliko interesovanje za seoski turizam. Na jednoj strani muka, na drugoj strani nešto što može bude dobro. Iskreno da vam kažem da sam se raspitivao, dobra informacija, sve ukupno. Nema mesta. E pa ajde od toga da krenemo. Kako je situacija? Seoski turizam je tema najprve. Hoćemo da, evo, da se osvrnemo samo na to, bukvalno je svakog, tokom čitavog dana ovako, dolaze ljudi koji su tu na odmoru, koji su isplanirali odmor, koji možda nisu preko naše organizacije ili neke druge, koji su našli smeštaj u privatnoj režiji, koji nalaze smeštaj preko naše organizacije. Stalno stižu mailovi, mi pružamo informacije, to jeste osnovna naša delatnost, da pružimo sve blagovremene informacije, da ljudi uputimo na to šta može da se obiđe, gde, kako da se nađe ono što ih interesuje. Telefoni ne prestaju da zovu i to je ono što smo najavljivali. Ova će epidemija na neki način otvoriti ta prirodna bogatstva i lepote Srbije, da ljudi spoznaju, pa i ako nekada koriste odmor na nekoj destinaciji kao što je odmor na nekom letovalištu, moru, banji ili slično, da će sigurno par dana iskoristiti da provedu na nekoj planina. Stara planina je ne samo što je naša, nego što je stvarno najveće prirodno zaštićeno dobro i velike po prostranstvu, tu je takođe i jerma koju u zadnjih par godina počinjemo takođe da promovišemo na najbolji mogući način i manifestacije, festivali i sve ono što se dešava su takođe način neke promocije. Mi smo, moram da kažem, dobro krenuli, jeste da je u martu i aprilu, pa i negde početak maja, da smo izgubili dosta što se tiče korisnika noćenja, ne samo mi u planinarskom domu kojim upravljamo, već i u privatnom smeštaju, u gradu, u seoskim domaćinstvima i slično. I onda sa početkom maja smo imali tu nacionalnu kampanju da iskoristimo, gde su se stvarno ljudi iz nacionalne turističke organizacije, čak i ministar Ljajić i na kraju žalio što nije došao, napravili dobru reklamu i to jeste naš osnovni cilj i zadatak, da promovišemo maksimalno Staru planinu, ali i destinaciju Pirot sa okolinom, odnosno Stara planina i Jerv. I to je zaista super krenulo. Ušli smo, iskreno da vam kažem, u rokovniku negdje u oktobar sa rezervacijama i to sa punim kapacitetima. Bukvalno nismo imali slobodnog dana ni preko nedelje ni vikenda, kada je reč o planinarskom domu, ali i o tim, moram da kažem, skromnoj infrastrukturi u kućama i smeštaju koji imamo trenutno. E sad, rekli ste da je veliko interesovanje, rekli ste da ljudi dolaze, video sam malo pre, planinarski dom pun. Što se tiče baš onog klasičnog seoskog turizma, kakva je ponuda? Malo je bilo komentara, cene podignute i tako dalje, ali dobro. Probaću kratko, jer se prošle godine, primjera radi, promenio zakon. Oni su do ranije, primjera radi, sva kategorija na domaćinstva, seoska domaćinstva. Za sada na našoj teritoriji imamo samo jedno seosko turističko domaćinstvo, to je apartmani Denčići na Zavojskom jezeru, da ne primimo reklamu, ali pričamo o tome, i ostale su kategorisane kuće, apartmani, sobe. Negde, što se tiče seoskog turizma, do danas, ne računujući još par kuće i objekata, njih 5 do 10 koji su u procesu kategorizacije, mi imamo skromnu infrastrukturu. Sada se tek osjeća i vidi da mi imamo nedostatak smeštenih kapaciteta, konkretno kreveta, u selima, jer to je ono što ljudi traže, i da više treba da se pažnja posveti tome. Možemo o tome da pričamo, ja mislim, par dana, kako se stiče proces kategorizacije, kako se dobije kategorija, kako treba rešiti imovinsko-pravne odnose pre svega, kako se paušalno plaća sada boravišna taksa po novom zakonu o turizmu, gde su oni sada na neki način sami po sebi oni koji pružaju usluge. Ranije su bili kod nas, mi smo mogli na neki način da određujemo cene, pa su cene dok su bili do pre godinu i po dana kod nas u sistemu organizacije, cene su bile od 500 do 700 dinara, da smo mi za fizička lica, tada je takav je zakon bio, mogli da plaćamo i porez za njih i boravišnu taksu i ostali, da se ostatak koji ostane od aranžmana po osobi ili po jednom danu uplati na tekući račun stanodavca. Sada oni to sami rade, plaćaju, boravišna taksa se određuje na osnovu kategorije, a Pirot je prošle godine dobio kategoriju turističkog mesta i top 3, mogli da dobije kategoriju 2, ali mi smo hteli da prijemo čitavu teritoriju grada Pirota, odnosno preko 1200 km2, tako da je sad i Zavojsko jezero, maltene i Dojkin, Cersovci, Topli Do, pa i Jalbotina, ako hoćete, turističko mesto treće kategorije, mislim da je dobro, ali na osnovu kategorije turističkog mesta se određuje i paušalno plaćanje boravišne takse. To je 2000 po krevetu, tako da ako imate u domaćinstvu 4 ležaja, 8000 dinara plaćate boravišnu taksu lokalnoj samoupravi i to se plaća na godišnjem nivou, odnosno može se plaćati u kvartalima. Negde i po ležaju, negde oko 2000 do 2200 dinara po ležaju je i porez, koji se takođe plaća paušalno, dobijete rešenje poreske uprave i vi ste gotovo sa svim zakonskim obavezama završili što se toga tiče. Upravo to, ono što ljudi teško prihvataju, da mora se uvede u zvanične tokove. Mora, tako je.
Ja ću reći, kažem, oko 200 kreveta, ne računujući plenarski dom Dojkinci sa 60 leža, ne računujući prenoćište Vrelo i smeštaju tim nekim malo većim ovaj, objektima, ali 200-250 leže na prostoru Stare planine i jako malo leže. Vidim da postoji veliko interesovanje, da ljudi žele da kategorišu svoje kuće. Ono što je osnova, mora da imate pristup i prilaz, mora da imate struju, mora da imate vodu i mora da imate rešenje imovinsko-pravne odnose da bi dobili rešenje gradske uprave. Komisija će sve ispuniti i staviti ovaj, šta je potrebno ispuniti od sanitarno-higijenskih uslova da bi se dobila kategorija. Jedne ili dve zvezdice nisu zahtjevni uslovi i to je čak ono što ljudi traže. Ne treba njima luksuzan smeštaj, smeštaj, ljudi beže luksuzan smeštaj i smeštaj u stanu. Upravo traže to nešto što je interesantno na selu i ono što je osnova, to je pre svega higijena. To mi imamo, to je dobro, ali smanjeni broj smeštenih kapaciteta je nažalost takav. Ne postoje, da kažem odmah, to se ljudi dosta interesuju. Ovi fondovi neki koji bi na neki način možda ili lokalna samouprava ili država mogla bespovratno da pomogne u ovaj, adaptaciji i rekonstrukciji kuća za te namene. Bilo je ranije tog projekta, jako mi je krivo što se taj projekat tako i na takav način završio. 2011. godine star projekat Ministarstva poljoprivrede i Svetske banke, gde su ta tri sela Dojkinci, Gostuša i Senokos, Senokos dve kuće, Dojkinci pet, Gostuša pet, da je samo to iskorišćeno, a da su silna sredstva negde, ako se ne vrame preko milion eura, vraćeno u fond i nije iskorišćeno. To su bila bespovratna sredstva negde oko 7-8 hiljada eura i ljudi koji su imali imovinsko-pravne rešene ovaj, uslove su iskoristili to. Sad, nažalost, tih fondova nema. Ja bih volio da bude, ali otvara se i pred fondovi preko Ministarstva poljoprivrede i Uprave za agrarno plaćanje od 65 do 75, zavisi od područja ovaj, učešće, odnosno bespovratna sredstva, ostalo je učešće samog vlasnika koji želi da adaptira, rekonstruiše ili napravi neke smeštene jedinice i postoji stalna kreditna linija kod Ministarstva turizma gde je jako povoljna, iznosi su od 500.000 do 3 miliona dinara sa godinu dana grejs perioda i 1% godišnje kamate. Što je jako bitno, što neki od meštana po selima još uvek ne razumeju, to je da moraju da se uključe da sve bude zvanično. Sad me interesuje koji uslov oni treba da ispune, da li se vodi računa, da li su plaćeni porezi, da li su ovde kod vas u matičnoj organizaciji, da. Kako se posluje? Postoji pravilnik koji je zvanično pravilnik, dokument koji se nalazi na sajtu ministarstva, pravilnik o minimalnim sanitarno-higijenskim uslovima i uslovima koje treba ispuniti jedno domaćinstvo ili kuće ili soba da bi se bavilo uslugama, pruženje usluga smeštaja i turizma. Nisu komplikovani uslovi, iskreno da vam kažem, nije ništa posebno potrebno, čak nisu potrebne neke nove stvari kada je reč o ležima, naravno dušek treba da bude udoban i nov, da to nije staro i pocepano, ali kažem, stari kredenci, stari neki nameštaj, to je ono što je možda i gostim interesantno i mi tu ne pravimo problema. Postoji komisija, gradska komisija za kategorizaciju, tri člana, dvoje su iz turističke organizacije, jedan iz gradske uprave, koja u roku 30 dana kada podnesete zahtev za kategorizaciju, ali mi relativno brzo izlazimo, malte ne, dan, dva nakon zahteva, koji se vraća kod nas, da bi kasnije načelnik gradske uprave dao rešenje o kategorizaciji i onda zvanično na osnovu tog rešenja dobijate i rešenje o boravišnoj taksi i rešenje o porezu, odnosno poreskoj upravi i vi ste time završili zakonski deo što se toga tiče. Pored, kaže, 200-250 leža, što je iskreno veoma, veoma malo, još toliko sigurno ima onih koji rade na crno. To sam htio da vas pitam. To je problem turističke inspekcije. Mi nemamo lokalnog turističkog inspektora. Uzeli ste mi pitanje, evo to je moje pitanje. Imamo republičkog. Verujem da ne može da se postigne da se obiđu sve, pošto oni obilaze i restorani, i hotele, i motele, i seoska domaćinstva, i kategorisana domaćinstva. Ajde, sada možemo reći u ovoj situaciji, možda se malo gledali. Jedan ne može ništa. Prste, ne može jedan urade, pa čak i naša organizacija koja ima 4 zaposlenih, ovaj, dvoje su na terenu, dvoje su u kancelariji, ne možemo sve da postignemo. Iskreno, mnoge stvari kada reču o košenju nekih lokaliteta, u uređenju, nije naš deo posla, ali ja to mi se trudimo. Ne želimo da nam gosti dolaze, a svi oni koji dolaze u Pirotinu destinaciji, verujte, 90 i više procenata njih obavezno svrati do organizacije da iznese svoje uteske, predloge. Uglavnom su to lepi i ovaj, pohvalni predlozi da kupi neki suvenir ili slično, da ostavi svoje utiske, tako da znamo kakva je situacija u čitavom tom delu. Postoje mnogi objekti koji rade na crno, koji godinama rade na crno, tako reći, to nije naše, mi nismo inspektori, mi ne kontrolišemo to. Nama je bitno da se destinacija promoviše. Imate procenu koliko, recimo, ima tih na crno u odnosu na ove koji su regali? Od ukupnog broja smeštaja sigurno još pola leže su na crno. Evo što vas pitam, pored ostalog. Kada je bilo objavljeno da će samo poljoprivredna, registrovana poljoprivredna gazdinstva moći da koriste fondove državne i sve ostalo,
onda su ljudi shvatili da to moraju da urade. Ranije nisu hteli. Pretpostavljam da će i ovde sad biti važno. Ko hoće da aplicira za bilo šta, on mora bude... Mora ima da je iskreno domaćinstvo, tako je. Ako je u pitanju izgradnja ili rekonstrukcija nekog objekta koji će se kasnije naći u toj turističkoj ponudi, onda će sigurno morati, ako već dobija ta sredstva, da se kategoriše. Što već kada dobijete sredstva ili uradite taj neki biznis plan ili mali projekat rekonstrukcije, vi ste već završili dosta toga. Ostaje samo da podnesete zahtev za kategorizaciju. Ali kada gledate realno, ako imate 4 leže, mi se uvijek držimo te neke brojke, 4 leže, 2000 po ležu i 8000 boravišne takse i negde pored, znači 16000 vi imate sve zakonske propise godišnje. Plaćate putem kvartala. Ako je smeštaj između 800 i 1000 dinara, što je, isto kažu korisnici da je dosta skuplje ili skuplje u odnosu na neke druge destinacije, ali Bože moj, kažem, ne određujemo ni mi tu cenu, ranije smo to radili, sada ne, ali svako procenjuje svoje usluge i svoj rad i trud oko toga, vi bukvalno sa punim kapacitetima u 2 vikenda možete da upravo to je, sad me interese... Sve ostalo da vam bude posle čista zarada, naravno troškovi oko pranja posteljina, oko usređivanja, uređenja, troškovi struje, grejanja u toku zimske sezone i ostalo, su takođe troškovi koji se računaju u tom delu. Osim takse, da li ima još neka dažbina na prihode koje ostvaraju, da li se vodi neka evidencija, rekao smo, konstatovali smo da turistička inspekcija ništa ne može. Trebala bi, evo i mi čekamo, mislim da vam kažem da stigne te šifre i taj dopis e-turiste, neki novi portal koji je ministarstvo uvelo, gde će se sad elektronski popunjavati svaka prijava svakog gosta koji dolazi ranije. To je bilo sa nekim papirima, sa domaće goste, sa strane goste. Pored boravišne takse koja je promenjena prošle godine, bila je 80 dinara i mislim da je najmanja u Srbiji, gradska uprava i na naš predlog je podigla boravišnu taksu na 100 dinara. Pored toga imate osiguranje, 10 dinara za domaće goste i 20 dinara za strane goste koji boravi na destinaciji. I to su svi troškovi što se toga tiče. Kategorisana domaćinstva u sklopu svoje cene uračunaju boravišnu taksu, a mi, na primjer, pošto smo prenoćište ili hoteli, posebno iskazuju i boravišnu taksu od 100 dinara. Tako da to su svi ti troškovi i cene se kreću, kažem, negde je između 800, 1000, 1200 dinara noći. Ono što je najbitnije, eto, da probam da prenesem poruku i onima koji se bave ovim poslom i oni koji bi žele da se neki način bave ovim poslom, jeste to da je najskuplije prazan krevet. Znači, krevet ne treba da bude prazan. Ljudi više vremena provode u prirodi. Najmanja je, tako reći, zarada iz nekog našeg iskustva na ležaju na krevetu. Više treba ljudi da se okrenu svojim nekim proizvodnjom na domaće hrane, plasiranjem svojih proizvoda. Ima li toga i u kom procentu? Pa u nekim selima da, u nekim selima ne. U Slavinji, na primjer, imate ljudi koji su kategorisani za domaćinstva, koji iznesu svoje proizvode, domaći sok, pekmez, džem, kada bude zimnice i ostalo, sokovi od matičnjaka, od zove, od ne znam neke, koji ljudi stvarno dosta kupuju med, proizvodi od meda. Mi pokušavamo da dojkinci provodimo to selo, da svaka kuća, malte neko ima proizvodnju krompira, iznese ispred svoje proizvode, da postoje informacije ovde gde može da se nabavi ovčji sir, kravlji sir, kiselo mleko, pita, banica. Tu su sredstva, to sam htio da kažem, tu su sredstva i tu su ti benefiti od ovog posla u hrani, tako reći. Hvala Bogu, Srbije i Pirot i okolina i Stara Planina imaju odličnu hranu, odlične uslove za proizvodnju i organske hrane i zdrave hrane i to treba da uz leže, naravno, i smeštaj. Jer ima pansiona, recimo? Ima u nekim domaćinstvima, ima koji imaju pun pansion, u prenoćištima kao što je, na primjer, na Vrelu ili nekim u gradu takođe ima puno pansiona. Mi konkretno u Plenarskom domu Dojkinci nemamo, postoji profesionalna kuhinja i trpezarija, uglavnom se grupe same organizuju. Mi smo nekako drugačiji u odnosu na ostale, jer smo prenoćište imamo i grupe spavone i grupni smeštaj. Se organizuju, ako ne, pozove se neko od catering firmi ili neko iz restorana, iz Dojkinaca, iz Savrela, koji pripremaju za grupu koja boravi 2, 3, 5 dana sve obroke, počelo od oručka preko ručka. Da li domaćini pokušavaju da budu na usluzi gostima, da ih provedu, da im pokažu? Jesu, to rade, to rade i to mi je drago zbog toga, pogotovo na primjer u selu Rsovci, u Toplom dolu, u Temskoj, gde ljudi su, pa lokalci su na neki način najbolji poznavalci svojih predela. Mi sada pokušavamo, ja bih volio da to uvedemo, da svaka mesna zajednica održava svoje lokalitete na svojoj teritoriji. Imaju trimere, imaju ovo, mi velike troške odvojamo za to, onda se dovijamo za prevoz, za trimere, kosimo, postavljamo, obnavljamo, jeste i u nekom delu i opis posla, ali trudimo se da i onime koji individualno, kao gosti koji su malo pre bili, sami prođu te staze, sami prođu te informacije, da obnovimo cerade, da obnovimo mobilije, preselam.
i manje od 7 godina niste imali, tako i niste imali ni jedan drveni mobilijer, niste imali ni jedan putokaz, niste imali ni jednu maltene markaciju, niste imali info panoje, sve to radimo godinama pomalo, pomalo, veliki je broj tih, ja znam da su sva sela lepa i prelepa, ljudi dođu i kažu pa možemo i veliko selo, pa možemo i ovo selo, jeste, možemo, stvarno, sva su sela lepa i prelepa, mnogo toga, mi smo tek po mojoj nekoj proceni na neki način zagrebali razvoj turizma i da još moramo da ulažemo. Kažem, dobra je saradnja, super sarađujemo i sa Srbije šume, sa mesnim zajednicama, sa gradskom upravom. To treba da nam bude prioritet, jeste u tom nekom delu, ali da gledamo da ono što možemo da uradimo maksimalno se potrudimo da to uradimo. Da putnu infrastrukturu takođe, ono što se sad rekonstruiše i obnavlja, da se stvore uslovi, da se povežu neki delovi, da se nastavi put od Toplog Dola, od Mrtvačkog mosta preko Toplog Dola. Ono što mi je drago nakon prostornog plana i do Toplog Dola, tako mislim da je taj projekat sanacije da će biti, tako je, da je izabran ovaj izvođač za izradu projektne dokumentacije, da spojimo Babin Zub i Topli Do. Ovaj, realno, iskreno, može se proširi put i urede atarske putevi, da se asfalt uradi preko, kroz stroge prirodne rezervate između Dojkinice i Toplog Dola, mislim da nije moguće u rezervatu prirode i u prvoj kategoriji zaštite, ali Bože moj da se malo proširi putevi, zašto da ne, ali da se nakon prostornog plana vidim da ulazi u procesu izrade i plan detaljni, plan generalne regulacije Zavojskog jezera, to je dokument koji nam je jako potreban, jer mi, ja to stalno govorim, Zavojsko jezero imamo samo na slici, malte ne, treba to da se uredi, da se odrede mesta gde će biti kampovi, gde će biti plaže, gde će biti dom, gde može da se uredi kamp mesto za postavljanje bungalova i slično, gde mi možemo kasnije sa našim nekim aktivnostima, manifestacijama i na vodi, i skokove sa Belskog mosta, regate i kajak i ostale stvari, tako da, kažem, tek smo krenuli, mnogo toga treba da uradimo, ali ovo jeste naš potencijal i ovaj način na koji treba da se ljudi malo okrenu. Drago mi je da su se, na primjer, u Pakaštici se kuće obnavljaju, drago mi je zbog toga, ali nemamo kategorisani krevet. Selo Temske ima 7 ležaja, sad sa novim 8, 15 ležaja, a mislim da ima da rade preko 30-40. Tako da i u tom pravcu svi moramo da budemo odgovorni, svi moramo da budemo, da bar razmišljamo u tom pravcu naše da stvorimo uslove. A privatnik i privatna lica su na tome da to prepoznaju i da urade to kako treba. Veliki su problemi, na primjer, sa ugostiteljstvom, pogotovo u letnjoj sezoni, ljudi čekaju po par sati, nema tih nekih kafanica, restorana, etno restorana, bar u tom nekom pravcu. Vi kada krenete putem Temske, pa čak i do Toplog Dola imate prvo možda neki restoran mali u Kalni, tek Srna u onom delu. Tako je. Ovde ka Zavojskom jezeru takođe, ovde isto do Vrela. Ima jedna kafana kod Bumbe koja stoji. Tako je, tako da tu, jer to je ono što na neki način i podiže samu destinaciju i dosta znači za one. Nije sve, super je to, sa stazama, veliki broj obeleženih staza, veliki broj kilometara obeleženih staza, Vidikovci, divna planina, divne reke, sve to super, ali mora ljudi prosto da zadovolje neke osnovne potrebe kada je u pitanju hrana i ostalo. Tako da eto, neka smernica u tom pravcu, spremni smo da pomognemo maksimalno koliko možemo, ovaj, da se eto, da destinaciju još više oblikujemo na pravi način. Za kraj, ja sam čovjek koji veruje u mlade i smatra da mladima treba dati pune mogućnosti da rade. Vi ćete biti upisani u istoriju turizma ovog našeg Pirotskog kao pionir, kao neko koji je osetio šta će se događati. Neću o sebi da govorim, ja sam radio neke projekte koji su afirmisali sva ta naša izuzetna sela, Staru planinu i tako dalje. Ali ono što mislim i čime želim da vas podstaknem za kraj, najpre ću dati primer. Juče sam razgovarao sa jednim od vrednih ljudi u Pakrštici. To je Bane Andonović, koji je tamo dosta toga uradio i koji očekuje vašu ruku za dalju saradnju. On je razgovarao sa svojim ljudima tamo. I, znate kako su mu odgovorili? Ma mani se, Bane, koji će dojde u Pakrušticu? Dakle, tako je bilo i za Dojkinci. Tako je bilo. Dakle, ono što vi treba da nastavite i u čemu treba svi da vas podrže, to je da stvarate uslove. A jednog dana, upamtite, možda neće biti živ, možda bude i ranije, će vas vući za rukav. Jednog dana će to goreti gore Stara planina i bit će turizma, kao što je sad na Tari, kao što je da ne nabravim. Ovo sada što se događa je bum. I to će, ove godine je počelo, iduće godine će se nastaviti, ali imate punu podršku za sve ovo i Pirot će jednog dana biti sportsko, rekreativno, turističko mesto u pravom smislu i naravno mnogo očekujemo, i to hoću da komentarišete, od prostornog plana. Da. Ajmo da unovčimo ono što, da omogućimo ljudima da gore investiraju. Samo bogati ljudi sa strane
mogu da vide gore i samo naši mladi ljudi koji su ostavili ognjišta mogu da se vrate i da naprave, da nastave ovo što ste vi počeli. Štafetu treba da predate njima. Tako je, ovo je dobro, drago mi je da se... Izvinite što sam ovo malo duže pričao, vi me znate kako gledam na ovo. Naravno, hoću da kažem, prostorni plan dokument koji se radi na 10 godina i dobro što je došlo do toga i dobro što je došlo do izbacivanja lokacije ovih rješavanja tih problema. Mnogo po meni interesantniji i važni, mislim, zakonski ne važni, ali dokument jeste upravo onaj dokument koji smo pomenuli oko Zavojskog jezera. Veliki potencijal, pre svega što je voda u pitanju, što je jezero u pitanju, prva kategorija vode, što je odličan za ribolov, što je bogat ribom, što je 17 km dužine, što ima svih mogućnosti za sportsko-rekreativne aktivnosti i slično. To smo govorili za Dojkinci. Dojkinci je bio potpuno nepoznat, čak i svoji meštani nisu mnogo pažnje pridavali svom selu. Sad je Dojkinci jedna od najposećenijih destinacija, na destinaciji pored Toplog Dola, naravno. Prvi naši koraci, kada sam ja krenuo 2013. godine, s tim je bila Temska. Što ja vam da kažem, prva ljubav, Temski Topli Dom, mi smo krenuli sa tim i festivali, kampovi, obeležavanje staza do toga i mnogo lokaliteta, kulturnog nasljeđa i prirodno bogatstvo i slično. Pre svega ovoga što ste vi naveli je moramo da popravimo mentalitet. Veliki problem imamo sa mentalitetom. Sami će ga oni menjati kad vide da mogu zarade gore. Veliki problem sa mentalitetom, ako ima u selu par kategorisanih kuća, ako vi popunite svoje smeštene kapacitete, slobodno prenesite informaciju da postoji još neka kuća za smešte, da u onom drugoj kući možete kupiti to i naći to i to, da ne bacate smeće u reku, u potoke, ne možemo više da čistimo sve lokalitete, ajde što kosimo, Bože moj, nama je drago da to sve bude uredno i čisto i staze do samih lokaliteta. Svaki put i mi, i ljudi Srbije šume, i oni koji su iz nekih organizacija, skupljamo đubre, veliki je problem sa mentalitetom, veliki je problem sa ekološkom svešću, sa ponašanjem naroda, ali kažem, trudimo se, svaka sela su prelepa. Ljudi sada zovu, ono što govorimo, idealan bil i odličan je bio projekat rekonstrukcije Karaule Vojne. Mnogo je objekata, starih škola, vojnih objekata koji propadaju, koji mogu da se stavi u funkciji razvoja turizma. Neki dajte ih privatnicima. Pa, da li postoji, mi ne možemo sve. Iskreno kaže da je postoji neki model javno-privatnog partnerstva. Tako je. Ne znam tačno kako i na koji način, ja bih stvarno voleo. Mi smo tražili, iskreno da vam kažem, kada smo počeli sa rekonstrukcijom Karaule, Dojkinci smo tražili od Direkcije za imovinu i Karaulu 1. maj u Jelovici, koja je u najboljem, možda i najočuvanijem, najboljem stanju. Kupovali tada vojne krevete, hteli da od njega napravimo vojnički dom također za smeštaj. Eto, bila je na tema i na prekogranične saradnje rekonstrukcija škole u Visočkoj Ržani. Mislim da je projekat onaj uređen i imamo potpuno završen projekat za rekonstrukciju Temske. Stare škole, odnosno zgrade u dvorištu Temske, nekdo oko 300.000 eura investicije. Čekamo određeni fond da to zaživi, da to uradimo. To je pandan Karaule Dojkinci, 80 ležaja. Pakrištica škola, projekat pre 10 godina je počet, skoro smo našli projekat u direkciji, tražit ćemo projektni zadatak da se do kraja godine završi to da se vraćanje na doradu tada projekat koji ima 8 bungalova pored centralne škole koji nisu imali sanitarni čvor, odnosno kupatilo, ja ću tražiti da se to uradi i da probamo da vidimo ako postoje neki fondovi da se i to uradi. Ali kažem, ajde da krenemo od jedne stvari, a to su da ljudi prepoznaju da mogu svoje kuće sa nekim malim sredstvima da srede, da urede, da se bave ovim poslom, a kada sve to kreni zaživi, sigurno će biti još više ideja i prostora za... I da poentiram na kraju. Zvezda na pripremama u Divčibarama. Tamo su u hotelu Teodosićevo. Divčibare su planule. E sad ja vraćam na naše. Došao je svetski čovjek, Mirotić. Čovjek koga zna ceo svet. On radi ovo što radi na Planinarskom domu. Dakle, to je još jedan znak da ima prostora, da nam je Bog poslao Staru planinu, da do sada nismo se peli gore i da će Pirot, pored Tigra, jednog drugog i ne znam čega drugog, jednog dana najviše moći da prihoduje, upamtite, od turizma i poljoprivrede. Tako je, od prirode i ovoga, ali kažem, i pored toga i idealne, kažem, nismo vraćali toliko pažnje ni pre 4-5 godina u rezervatu prirode Jerma, predivna Jerma. Tri opštine se spajaju, turizam ne poznaje granice, mi imamo dobru saradnju i ne samo Jerma Golden Trail i Festival Outdoor Jerma i mnogi staze koje gore uređujemo i sa udruženjima koje su mlada udruženja kao turistička mreža i mnoga druga udruženja, Sky Team i ostalo koji stvarno uložu dosta napora i mladi su ljudi koji žele da razvoju tu destinaciju, zato su se školovali, bave se tim poslom i dovode ljude i to nam je jako drago. Ne smemo da zaboravimo i da zapostavimo ni Pirot kao destinaciju, jer sve polazi ovdje iz grada. Imamo
muzej poništili, tvrđava, sad smo grad Pirot dobio projekat uređenja postavke, treba da završimo i taj posao, da se rekonstruiše Bela Mačka, da se Pirotski ćilim u Pirotu ćemo posebno razgovarati. Tako da ima mnogo još toga što treba uraditi. Vi me terate ovom pričom i vašim razmišljanjem na nova pitanja. Ono što je jako bitno, ja mnogo očekujem od ovog prostornog plana. Zamislite negde iznad Zavojskog jezera da se naprave terene kao što je napravio Teodosić. Da se stvore uslovi, tu bi dolazile pripreme i inostrani klubovi. Ja mislim da bi ovo vaše prostorije bile pretesne da urade sve ono što treba se radi. Dakle, sve nam je priroda dala, jer sad je faktor čovek jako bitan. Treba stići svuda, urediti puteve, ne bacati smeća, očistiti reke. Koristiti sve resurse. Tako, koristiti sve resurse koje imamo. Ne propustiti star projekat kao što je nekada bio, jer to je, mislim, mogli smo još 100 kuća da uradimo u tem selima, da to budu sada potpuno odvojene istorijsko-ambijentalne celine kao što je Gostuša. Ljudi se isto pitaju, Gostuša mi velike problema sa krovima, zaštićeno je kao kulturno-istorijsko nasleđe i celina. Vidjet ćemo, postoje neki projekti i predlozi projekata, ali vidjet ćemo u narednom periodu. U principu svi imamo isti cilj, ova situacija je dosta toga promenila, ovo je samo početak. Svake naredne godine će sve više ljudi biti na destinaciji i sve više će biti popularan boravak na selu, aktivni odmor, aktivnosti u prirodi i zbog zdravlja i zbog uživanja i na kraju dana, zbog provođenja slobodnog vremena. Ja sam dogovarao da razgovaramo 3-4-5 minuta, razgovarali smo mnogo više, ali nekako se otvorilo ono što smo rekli. To je to. Mi nismo rekli ništa što je nemoguće. I zbog toga je to jako bitno i nadam se da će država prepoznati i da će svi koji žele gore da investiraju, ne mora toliko 10.000 evra po radniku koliko dobijaju, ali neka nešto po kvadratnom metru ili po objektu ili po ne znam čemu dadu, da ljudi koji ovde sišli su od ozgo, nemaju posla, a mogu da preko države nešto dobiju. Pa istina da vam kažem, master plan 2006. godine je bio idealan što se tiče tog dela. Ne nekog visokog turizma u visokoplaninskim delovima, već u tim podnožjima, u turističkim centrima i Mramor i Gostuša, Topli Do, Temski i ostalo. Tako da, što se tu stalo, što se to ne iskoristi, što se ne uradi neka revizija, vidjet će se na kraju krajeva. To su teme za malo više instance, za ministarstva, mi možemo sigurno da damo bilo koji predlog i da učestvujemo u raznim komisijama kada je bilo koja reč o razvoju turizma na Staroj planini ili Erbil i na kraju krajeva to neko, ja u budućnosti to vidim, povezivanje i stvaranje neke zajedničke turističke regije Srbije i Bugarske upravo preko Staroj planini. Kad je pokojni Žocko govorio, vi ga ne znate, da je šteta što se Knjaževac popeo, mi nismo. Jednog dana ćemo shvatimo sledeće. Tamo je sneg 2-3 meseca, ovde je sunce, vazduh i voda 7-8-9 meseci. Ali da ostane, da ostane onako kako jeste, ako očekujete asfalt do Tupavice, do Kozije kamena, hotel 2-3 zvezdice, ja iskreno nisam za to i ne bih volao, treba da ostane priroda onako kako jeste, da je čuvamo maksimalno i da to promovišemo kao ljudima omogućite signal do centara, a potom gore u planinu je nešto drugo. Mnogo vam hvala. Hvala vama.